Kako je vežba? Nađi dečka pa ćeš naučiti. Kako je vežba za dupe? Skači gori dole. Ovako. Reci to dupe besno, da ima tako nešto. Pa onda reci hvala, bebe di gde si danas. Bibi je. Tako? A? Dobro, a? Odlično, Zorana. Nastavi tim tempom. Pa ti treba mene da zaposliš, ja da budem trener. Ma pobit će svi, nemoj molim. Vidiš ja kako tverkujem, a? Ne znaš ti kako ona. Ne bre, vidi. Ja ako hoću da tverkujem, to je nešto, kao da ti kažem, A ozbiljno, ja ću sad da vi nešto priznam, vidite sad. Vidi, kupao sam se pred 2 mjeseca, mislim, tuširao sam se u WC i ne znam, tako nešto mi došlo unutra od duše, iz moga srca, razumeš? Kao da nešto hoću da mi nešto uđe u dupe, razumeš? Nešto sam se napalio, ozbiljno vam kažem, nešto sam se napalio, ne znam šta mi se dogodilo i ja kupam si, probam, ubacim si prst u šupak. Ozbiljno vi pričam, možda sad vaš smešno, za vas lagu, ali za meni istinu. Znači, ubacio sam prst... Čekaj! Reci. Ubacio si prst u dupe. Da, ubacio sam prst u dupe, ali možda ovako, do ovdje sam ga ubacio. I kao osjetio sam veliku bol i to što sam bio napaljen, onda mi se ugasio kad sam osjetio te bolove. I kad sam izvadio prst, direktno sam sednuo na WC šolju i srao sam, kao nikad do sad. Znači, protera mi se tako cevku otvorila, sve sam izvadio šta sam jeo. Ali bol, veliki bol, i od tad osjećam da sam peder. Jesu ti kupaš gol? Da, kupam se gol i uvek si trljam dupe. Ali osjećam da sam pederas od taj dan i kao nešto imam psihički problem. Bio sam i na psihijatriju, objasnio mu ovo sve i dao mi tablete da pijem. Jel još uvijek misliš da si peder? Pa da, to ne može da mi izađe iz glavu, zato što sam napravio grešku prsu dupe. A valjda se ne postaje peder od jedan puta, a? Ja, da se ne postaje peder kad si utražiš prst u šupak. Pa ne znam, ja sam mnogo emotivan. Ja sam devicu u horoskopi, razumeš? Mnogo sam emotivan i sve si stavljam na srcu. Kao da nisam trebao da to uradim na srcu. I u dupe. Devica u dupe? Sve si stavljaš srcu pa i u dupe. Prstić, tako je, prstić. A jesi li probao nešto drugo? Ne, plašim se. Ali možda bi onda shvatio, jesi li peder ili nisi peder? Ne. Ovo boli, pa ne nešto drugo. Umreću. A možda nađeš nekog smali? Ima i hvala Bogu. Neko smali? Da. Pa jel ti bi bila sa nekom ko ima mali? Ali... A gledaj, meni treba veći, ali tebi treba očito manji. Da. Pa vidiš, znači svako voli da je malo veći. Ali vidi, i nije to bitno. Bitna je tehnika. Da. Znači, džaba će da imati veliki kurac 20 cm kad ga ne zna da ga koristi. On će da udari 5-6 puta onako svrši, on se zadovolji, a ti ne. Šta će ti od takav? Da. Bolje ti neko sa 16-15 cm, znači uhvatite, polomiti pičnu žilu i osjeća se kao da si radila ceo dan i zaspiš ko jagne. Da, ali vidi. Malo vodu da popijem, čujem te priče. Da ti nađeš isto nekoga sa dobrom tehnikom i eto. Ali vidi, meni je strah, srećo, meni je strah. Ja hoću, ali strah.
Moraš se suočiti sa svojim strahovima. Ne mogu. Ja bolje... Moraš. Ne. Ja više hoću... Onda priđi na žene. Ne mogu, ne ustaje mi. Kao, meni ustaje, ja mogu i sa ženom, ali kad pribli mi se žena kao cringe. Kako to? Kao to je život, mu kažem odmah. Dobro, vore Toni, meni. I kao dobro. Ali možda, a vidi ovo. A možda da nađeš dečka i on ti umjesto kurca isto prstić. Da, ali... Ne znam. Vidi ona, promeni me.